a možete i posetiti našu Facebook stranicu Srpska marka i tu pogledati priloge o svim proizvodima koji su karakteristični za našu zemlju i lajkovati one svoje omiljene. A naše goste, Taru, Marka, Ratka i Miodraga, upoznali smo pre dve nedelje i ispratili smo ih na specijalnu olimpijadu u Austriji, na kojoj je učestvovalo više od 30 takmičara iz Srbije i oni su se vratili sa pregršt medalja. Želimo vam dobro jutro svima, dobrodošli. Dobro jutro i čestitam. Dakle, pred početak ovog televizijskog gostovanja pitala sam vas onako da li imate tremu, a oni meni kažu kako da imamo tremu kad smo nastupali pred celim svetom i to tako uspešno. Prvo ćemo dame, jel se slažete, momci? Slažem. Tara, svaka čast. Hvala. Je li prošao taj nastup i ta tvoja hip-hop koreografija koja si nam govorila pre nekoliko nedelja tačno onako kako si ti to i zamišljala? Da, jes. Je li publika lepo reagovala? Publika je divno reagovala. Svi smo ustali na noge. Čak je i jedan član video me pohvalio. I baš je bilo lepo. Dakle, iskustvo koje bi volela da se ponovi, je li tako? Sigurno. Publika je dobro reagovala, pa čini se na sve naše takmičare, budući da smo došli sa individualnim, odnosno da ste se vi vratili sa individualnim i sa timskim medaljama. Pa ćemo sada malo da prokomentarišemo koreografiju koju su prikazali momci. Marko je bio Michael Jackson, je li tako? Kako je to prošlo, Marko? Jesi li se pripremao za tu koreografiju u nekoliko meseci? Yes. I jesi li zadovoljan? Yes. Pa moraš da budeš zadovoljan kad imaš dve medalje oko vrata, to tako ide. I odličan i predvidljiv. Da li si sam osmislio svoj kostim? Ko ti je pomogao? Pa kupili smo. A kupili ste kostim, to se sad tako prodaje. Ako želite izgledati kao Michael Jackson, možete da kupite ovo, ali ako hoćete da igrate kao Michael Jackson, morate ozbiljno da trenirate. Jesi. Je li tako? A imali smo prilike da vidimo, Ratko, i break dance. Hoćemo. Ajde. Da pokrijemo sve plesne stilove. Ja sam ponosan, zatim molim vas, što sam ovo dobio. I hvala Kaletu mnogo za moj pokojni otac umro. I nekada budu živi zdrav, Bože pomoži. Amin. Recite mi, pričali smo pre nekoliko nedelja kada ste se pripremali za ovaj zahtevan put. O tome kako bi to sve trebalo da izgleda, ali tako? I da zapravo to i ne može da se zna dok se vi ne pojavite na licu mesta, se ne napravi i kategorizacija i već svi dobiju svoje zaduženja. I mi uvek volimo da znamo kako to sve izgleda u svetu, je li bilo organizovano na dobrom nivou. Znamo da je bilo koliko? 105 zemalja. 105 zemalja, 2700 takmičara. Naši drugari u alpskom i nordijskom skijanju su osvojili brdo zlatnih, srebrnih i bronzanih medalja i mi smo skromno dodali ove bronzane medalje. Pa bilo je fantastično. Pazite, to je, učestvovali smo na sigurno preko 50 evropskih i svjetskih prvenstava i Srbija je osvajač mnogih zlatnih medalja u kategorijama od hip-hopa do džaza i modernog. Međutim, ovo iskustvo je nešto što vredi doživjeti i zašto se vredi spremati i boriti. Da li ste pratili njihove reakcije? Šta mislite, koliko za njih znači ovako iskustvo? Pa fenomenalno. Tara je napomenula, njoj je cela dvorana ustala i aplaudirala, boga mi, par minuta. Laleta su najavili kao najstarijeg brejkera. Malu Janu, ali u dobroj formi. Malu Janu su hteli da pozovu američki talenat. Međutim, klasika, gde vas puno hvale to iskustvo, onda vam neki način i uvale bronzu umjesto zlata, ali pazite, sve sudije su praktično bile iz Sjedinjenih Američkih Država i u konkurenciji gde su Amerikanci i Kanađani, znači svetske plesne nacije, osvojiti bronzanu medalju je zaista uspjeh. Tako da sad, verujte mi, ono što je Tara prognozirala, bronzu, to se praktično i ostvarilo, je sad za neko za srebro i za zlato ćemo ovoga mi morati da se pomoćimo, ali sad makar znamo kako to izgleda. Znate kako izgleda, znate za šta treba da se pripremite kada sledeći put budete odlazili. U krajnjoj liniji znate malo bolje kakva je konkurencija na ovako velikim takmičenjima i to je značajno. Da li si se ti malo plašila konkurencije? Ne. Ni najmanje. A dobro si procenila očigledno svoju formu kada si mogla da oceniš i koju medalju ćeš da osvojiš? Pa, to je bio neki moj cilj. Tako, treće mesto. A reci mi, da li ti sada već postavljaš sebi neki novi cilj, hoćeš tu koreografiju da usavršiš ili sad prelaziš na neki drugi
plesni žanr. Ako budem promenila koreografiju, opiče bude ići svi. Treće mesto, treće četvrte. Tako da, ne mene. Ti si odabrala za sebe bronz. Da. Momci, da li vi sada želite da se bavite nekim drugim plesom? Ratko, Marko? Pa isto hip-hop. Isto hip-hop? Da. Breakdance ostaje? Da. Da, ne treba menjati ono što je dobro, je li tako? Kakvi su vama dalje planovi? Ja znamo da su počeli breakdance. Breakdance je postao u Sjedinjenim Američkim Državama. Ali je stigao nekako i do nas i ima svoje pristalice i ovde. To je naučio, a ovde pa koja televizija, primetna televizija. Recite mi, kakvi su sad dalji planovi u smislu nekih programa koje treba da i pratiti kako bi jeli bili kontinuirano u formi? Mi nastavljamo da vežbamo, naravno, da se savrši škola, da se eventualno tu nešto promeni na bolje. Formacija je osvojila, tu su Tarina mama je osvojila bronzu, Markova mama je osvojila bronzu. Znači, tu vidimo našu veliku šansu. Zaista smo, to olimpijsko putovanje je zaista bilo nešto što je... Dobro, to je samo kruna. Dakle, jednog kontinuiranog rada. I ovi programi nisu tu, jeli, samo da bi ih odveli na takmičenja. Koji vi glavni motiv ili cilj? Pa glavni motiv ili cilj nije u suštini ta medalja. Cilj je osposobiti ih da zaista žive samostalno i da ovo što u sali za vežbanje primenjuju, jednostavno primenjuju i na polju u stalnom životu. Ali ne samo da žive samostalno, čini se da pronađu neku oblast koja im prija. Pa pazite, večito pitanje roditelja šta je kad njih više ne bude bilo. I ova deca, recimo Ratko, dolazi iz udruženja Živimo zajedno koji ima svoju farmu u Golubincima. Oni već proizvode određene poljoprivredne proizvode. Marko je fantastičan kao Michael Jackson, ali i on se u normalnom životu puno bolje snalazi otkad pleše. Tara je fenomenalno izdržala sve napore. Znači, ovaj sport je pomerio neke njihove granice. Ona od kad je počela da igra je krenula da radi i fizičko vaspitanje. Do tada je fizkultura bila na neki način zabranjena za nju. Evo, i sam način i sama činjenica da je učestvovala na ovom sportskom takmičenju će pomeriti njene neke granice. Koliko zapravo mogu. Evo vidimo, Tara pozdravlja svoje verne fanove, je li tako? Ja samo mogu da kažem da sam dala sve od sebe. I koji mislim sad ako neko drugi ne misli. Ja sam sigurna da je svima jasno da si dala sve od sebe. U takvoj konkurenciji osvojiti bronzanu medalju, to uopšte, to je veliko kao kuća. I ti to znaš. Ma ona kao lavica odigrala, znači fantastično. I to se posle dva dana odrazilo na njeno zdravstveno stanje. Ona je morala da napusti takmičenje ranije. Mi smo svi požurili da dođemo i ja sam umjesto nje morao da izađem da primim medalje. Ali to govori o njihovom motivu i želji da pobede sebe. Ja sam ponosan, to je najborbenija ekipa za koju ja znam i najšarmantnija, pošto je Lale bio najveći šarmer na olimpijadi. Prvog dana smo imali izuzetnu pripremu u operi Grada Graca. Nam je Vesna Petković pevala Ibar Vodo i jednu našu lepu i Lale je između ostalo Gusto već tamo počeo da... Hvala što mi kažete ovako da budem samostalan. Hvala ti. Hoćemo da poklonimo našu roditelju. Malo emocije i u programu. Dakle, ja vam želim još mnogo ovakvih takmičenja, ali izvoli. Nešto vama da kažem, da pokažem svima na televiziji Breakdance. Breakdance. Lale, pokloni tu značku našu. Da, može nešto i za mene. Ja nemam medalju, nisam je zaslužila, ali može značka. Može. Može. Ako svi se slažete, ja pokažem vam breakdance. Ne sada, Lale, poklonit ćemo značku pa ćemo drugi. Ali nestrpljivo očekujemo taj breakdance u živom televizijskom prenosu. Dobila sam poljubac, to je bolje od značke. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam dakle još mnogo uspeha na ovakvim takmičenjima, ali još mnogo programa koji će im staviti osmeh na lice kao što vidimo da je sada tu.